Ok, većina vas zna kad vam se ovako obraćam da nešto nije u redu. Znači, sad će pasti sve vaše teorije za sezonu 4 u vodu nakon što ovo pročitate. Kao prvo, na nekoj društvenoj mreži, tačno ne znam koja je to društvena mreža, ali prosto mislim da nije ima potreba da kažem, mislim da ćete s ovim pretpostaviti. Se igrala jedna konverzacija između dve osobe. Osobe koja je prva napisala Miraculous i nekog čoveka. I bukvalno, sad ćete vidjeti šta je on njega pitao, vidjet ćete sad taj screenshot na engleskom. Prevela sam i na srpski i verujem pašće vam sve vaše, evo ga, pašće vam sve vaše, kako to da kažem, teorije za sezonu 4 u vodu iz razloga. Evo, možete i sami da pročitate kog razloga. Mislim, meni nije dobro, a kamoli vama. Ovo je katastrofa, mislim, ja jedva čekam sezonu 4, ali jedva čekam što će biti na kraju. I to je bilo to od ovog videa. Doviđenja.